Dobar dan. Dobrodošli na naš kanal. Gordana i Dražen. Ljubavnog para Gordana i Dražena. Mi se nalazimo... Imamo u parku Maksimir. Tako je. Sad ćemo vas malo provest. Za sad nećete ništa posebno, nikakvu povijest čut. Ali naknadno će biti eventualno stavljeno. Možda će Gordana nešto iščupati iz glave. I to je neki dio priče, povijesti od Maksimira. Ne moraš te koristiti mobitelom, evo ja ti danas zapuštam, ne moraš. Pucaj kaj god možeš. A bom. Evo sad polako idemo prema našoj, prema mogili. Kam ćemo ići? Tamo. Tamo, dobro. Tamo. I prema našem, ovome, kaj je to, Sokol, prema Sokolu. Sokol. Da. Sokol se nije vratio kući. Tamo ćemo, Sokol ga nije volio. Oho. Jesi gledala taj film? Mislim da jesam, zato sam se i sjetila. Ja sam ga gledao, mislim, ali ono, ful nešto kratko, ali dobro. Morate se ljudi naviknuti na Gordanino hodanje, ona kada uđe u petu brzinu, gine se. Moram se ja naučiti polako hodati, ali to kod mene baš nema polako, pa onda tako idem. Znaš kako se ono kaže, što si lak, što polakše hodaš, duže traje ljepi hod. Pa, i uživanje u svježem zraku. Da. I tako malo šećemo, i tako poslije ćemo napraviti pred kraj nekoliko fotkica. I tako. Da ćemo ići gore do vrha, pa ću pročitati sa spomenika što pišem. Uhaj! Aj, dobro. Ali ne garantiram ti da će ja se uspjeti popest. Ne idemo po stepenicama, idemo po stazi sa strane. A misliš da na čitava htio sam ja sa Ivanom, pa se nisam usudio. Mislim da ćemo moći na tvojem. Misliš? Mi mislim nego znam. Aj, dobro. Ajoj! Ajoj! Kaj ajoj? Pa niš. Kaj si tak teško zdahnuo? Ajoj, mene. Dragi Bože. Čuda velikoga. Da. Pa ništa, idemo. Idemo na izazov. Da. Eto ti challenge-a. I to ogromno. Sad ćete nas vidjeti kako se penjemo prema našem Sokolu, ali ne po stepenicama, nego po stazi po kraj. Ja sam htjeći, po prečke. Da, to ti baš i nije bilo pametno. Dakle. Kako misliš po prečke, pa staza ti je? Po stubama. Pa dobro, ako hoćeš možemo. Aha, neću. Onda ne predlaži, onda što znaš da nećeš. Evo ljude, sad ćete vidjeti gdje se penjamo. Tam gore, kod one ptice iza mene i Gordane. Idemo probati napraviti izazov. Ajmo. Idemo planinariti. Da, znači ja idem prvi, ti ideš iza mene. I gledaš kam hodam. To su ti dva posla. A onda... Akti usred. Odustanem. To je znači da sam papak. E, ali ti moraš biti iza mene. Pa, dobro, ajde. Rekao sam da moraš... Idemo na jezero. Jesi rekao... Jezero! Na jezero! Kaj misliš da ćemo se gore moći potkati? Oćemo, ajde. Ajde. Prelize. Ajde. Gdje si, Gogi? Tu sam, mi za tebe sam. Dobro. Osim ako se ti ne bojiš visine. A čuj, za ljubav ću se morat. Pa jesi bedak, mogu si mi reći da idemo se penicama rađe onda. E pa sad ga frigaj. Pa dobro, ajde. Šta se mora, nije teško. Pa dobro, nisam baš da se sad grobovlasnik da te tjeram sa bićem. A čuj, gledaj. Čuj, za ljubav se sve mora činiti. Zostaje ovo zdrmano, ali dobro, bomo neki skemirali.
Uf. Uf. Dobro, polako samo. Uf. Polako. Eto, na skoro do vrha. Skoro. Skoro. Gdje si, Gogi? Tu sam, iza tebe sam. E sad ćemo tu po stepenicama, nećemo više oko ovako. Zakaj? Pa tu ti još kratko do gore. Pa sad ti je sada kad sam pola puta, tak ti sve jedno. Ajde, dobro, ajde. Evo, vidiš. Pojde po njoj. Ti? Ajde. Nemoj trčat, lagano. Ali se spuštamo po stepenicama. Ha, naravno, to sam mislio. Bo, sad sam skoro ja pala. Čuj, vidiš, ja kad sam bio klinac, ja sam tu jurio. E pa dobro. Nič. To je bilo, nekada. Nekad. Davno. Čekaj. Čepi. Ajde. Uf. Malo ćemo se tu... Zapetljati. Evo ga. Došli smo do vrha. Došli smo do cilja. Evo gledajte, gdje smo. Tak, idemo čekaj, malo. Čekaj. Sada proći okolo da se vidimo. Da ja ne stanem na kraj, pa ne odletim. Evo vidite i mene sad. Da. Na kraju smo. Na kraju smo, ali idemo spreda. Čekaj, onda odi za onu stranu. Da vidim. Evo, to je, to mislim, prvi hrvatski... prvi... Kaj, samo malo da pročitam. Prve krune se... aha, 1925. To mislim, prvi... krune se... krune se hvata... Hrvata, s njome kruni, da, kruni ponos, da. Da, mislim da je malo primakni. Ajde, da možda pročitaju oni sami. Ajde, ako ćeš moći. Tako. 925. Okej. Okay. Tak. No vidim kako to ispada. Čekaj. Ovo je za ovak, čekaj. Da promijeniš kameru. Češ, aha, okrenut. Čekaj, ovako. Čekaj. Mislim da nećemo moći. Moći ćemo, vidi se, ja gledam. Moći ćemo izravat. Ja vidim ja. 925. U stvari mislim da je spreda. Ovaj prvi. Ajde, polako. Ček da vidim ti početak. A ne, ovo je već novija povijest. Samo malo. Polako. E, tu ćemo ovak vidjeti 924. Evo, dragi moji, sad ćete vidjeti šta na mogili piše, ako uspijemo. Čekaj, pročitati. Za vjekove nove hrvatskog rada Sokol će biti život i nada. Evo, to je to. A to je bilo 1925. izrečeno. A 1995. Samo malo mi se ovrtilo. 1995. Čekaj. Evo za čekaj polako. Ostvareni san hrvatske slobode. Čekaj, ljubica. Ajmo probat će neka ima improvizirati. Čekaj. Slobodnu i nezavisnu i međunarodno priznatu hrvatsku državu. Sokola postavili Ministarstvo obrane Republike Hrvatske. No. Da još jedan put ono probamo tamo sa strane druge pročitati. Ajde. Tomislav prvi krune se Hrvata s njome. Čekaj. Da... Ček, krivo držiš kameru, ljubavi. E, tako. 925. Tomislav prvi krune
se Hrvata s njome da se kruni ponos Hrvata. Da. Tako, još jedan pa smo to snimili i pročitali, kaj smo to sad napravili, ništa. Ništa. Ljudeki moji, čekaj. Evo vidite, malo smo se mučili sa čitanjem. Čekaj. Eto, kao što ljudi. Vidite, malo smo se mučili s čitanjem, ali smo uspjeli pročitati sve. Nadam se da ste dobro razumjeli sve. To je jedan dio isto povijesti. Da. Kak je Sokol nastao i zašto je postavljen. I šta... Samo malo. Aha, ima još tu. Ne. Dobro. 1025. Hrvatski... Ček, budim ja. Budim ja, ajde ti samo čitaj, ja ću... 1925. Hrvatski Sokolovi od tisuću obljetnici kraljevstva Hrvatskog iz svih hrvatskih krajeva donesoše po gradu svete zemlje. Donesoše... Da, dobro sam pročitala. Da... Eto, ljudeki, da se mi odmah malo ispričamo radi možda titranje slike ili nečega. Dosta smo na visokom, a jedan i drugi se bojimo visine. Dosta je strmo ja i dosta... Ja se doduše ne bojem visine, ali malo mi je nezgodno čitati jer je dosta visokom. Da, tako a kao što vidite, naočarno sam pa... Vidimo se u idućem videu. Pozdrav! Pozdrav!